telefona. Dobroveče, Zorane. Odakle zovete? Iz Beograda. Eto ti. Kako ste? E, pa evo, super. Evo, baš neposredno pred uključenje sam na Pink RS portalu pogledao vest ovu iz Crne Gore. Šokiran sam. Mislim, nastavlja se ta. Maja je jedna stvarno turbulentna osoba i nastavlja tim putem. Šta kaže za moj goste večerašnje? Sandar Rešić i Anđelo Ranković. Da, da, da. Pozdravio bi vas i njih u studiju. Izvolite. Imam jedno pitanje za Sandru. Evo, pošto je izašla iz zadruge, planira dalje da nastavi sa zadrugom. Šta planira sa pevačkom karijerom? Planiram da je nastavim, iskreno da vam kažem, što pre. Eto, samo malo da se negde odmorim i da malo sumiram utiske i da malo se sa majkom ispričam eventualno, tako da svakako planiram da se to nastavi i to će, Boga mi, biti punom parom. I čak sam se i danas čula sa nekim ljudima koji su jedva čekali da izađem da bismo razgovarali na tu temu. Svakako nastavljam sa tim i nisam planirala da stajem. Aha, a se planirali neku pesmu da snimite? Pa jesam, svakako jesam, samo eto, čisto pošto sam prekjuče izašla, nadam se da ću samo uzeti sebi malo vremena da to kad bude bila sljedeća pesma, da to bude nešto zaista vredno i kvalitetno i dobro. Sa nekim vjerovatno dobrim spotom. Kako? Nisam... Spotom. Sa nekim dobrim spotom. Pa spot mora da bude vrhunski, mislim. Eto, onda u spotu ubacite i Anđela. Šale se. Šta zamerate Sandri? Pa Sandri, konkretno, ne zameram ništa. Evo, pitanje za Anđela, jedna mala digresija. Pitanje za Anđela. Anđelo, primetio sam da u vezi sa Sandrom kriješ emocije, nekako si malo previše krut prema njoj u odnosu na druge devojke. I za kada ćeš pokazati te iskrene emocije? Kada će to izaći na videlo? I misliš na Dalilu ili na sve devojke do sada? Ne, mislim, znači, kada će biti prema Sandri isti kao i prema svim devojkama do sada? Okej, lepo pitanje. Što se tiče emocija prema svim devojkama do sada, prošle sezone i ove, eto, bilo je nekih, da kažem, onako malo neozbiljnijih, da kažem, veze i svega toga. Ovo mi je ozbiljnije, posle one moje dugogodišnje veze iz Zadruge 1. Svakako da, eto, mi smo kratko bili tu unutra da bi bilo ko mogao da vidi našu vezu i sve to što se dešava, da kažem, onako nedeljama, mesecima i ostalo. S druge strane, nekako i tamo kad smo bili unutra, imao sam, da kažem, negde i onako malo i kočnicu, ako ti je to tako delovalo, zbog toga što u svakom trenutku sam razmišljao da ne želim da, eto, dve nedelje pred kraj pravimo nas dvoje onako neki cirkus i sve to, nego nisam želao da to bude, i ona imala negde strah, kaže, eto, prvi put se ljubim toliko, a gleda me mama i ostalo. To su jedine neke stvari, da kažem, gde sam imao neku kočnicu i samo iz tog razloga. S druge strane, eto, te dve poslednje nedelje, kao što kažem, su bile jako napete i željno sam iščekivao da izađem. Ali samim tim što sam uopšte, da kažem, i odlučio da, kako da kažem, da rizikujemo, da te dve nedelje pred kraj da uđemo u vezu, a kad kažem rizikujemo, to je zato što možda smo mogli da sačekamo te dve nedelje, da niko nema ništa da nam zameri. Opet, s druge strane, nismo želi to da radimo, nismo mogli da izdržimo, i samim tim mislim da sam, kako da kažem, pokazao da to stvarno želim. Da ne želim, mogli smo mi lako, kao što i Sandra rekla, da izdržimo, verovatno, ne verovatno, nego sigurno smo mogli da izdržimo tih desetak dana i onda napolj da nastavimo našu priču. Tako da, što se tiče emocije, ne bih uopšte upoređivao emocije koje imam prema Sandri sa svim ostalim devojkama, zato što emocije prema tim devojkama nisu ni postojale u tolikoj meri koliko postoje prema Sandri. Da, zato što je ovo daleko ozbiljnije nego što je bilo da kažem, moja veza iz ove sezone sa Anom i iz prethodne sezone. Vi meni izgledate samo što se ne uzmete. Da? Kako? Vi meni izgledate kao muž i žena. Ali posle 15 godina braka. Šalim se ja malo. Zorane, si tu? Tu sam. Zašto sam htio da vas pitam? Da. Da malo pomognem, da pogura malo, da odredim tu neku trasu tematike kojim ćemo se baviti u emisijama. Sećate se kad je Anđelo ustao i rekao na Sandrinu zamerku da on njoj ne izgleda srećan pored nje?
On je rekao, ja nisam srećan dok ne izađem napolje i ne razgovaram sa svojima. Evo, sve je super napolju. Je li vama on izgleda srećan? Ne, i dalje mi ne izgleda srećan. Ja sam srećan, samo sam preumoran. Tako da, eto, bit će prilike u narodnom periodu, pa ćemo se družiti verovatno i ovde, pa će svi moći da vide, ali... Da vidimo tu toplinu neku prema Sandri i da vidimo tu sreću. Pa, okej. Znaš kako, dok sam... Napolju smo i sada je nešto malo drugačije. Ne možemo i ovde, na primjer, u ovoj emisiji da to sve iskazujemo. I negdje dok smo bili unutra, nas dvoje smo se trudili da u našem kutku gde smo bili, ono, bio je naš kutak, ta izolacija. Mislim da smo jedno drugom tu stvarno pokazali mnogo više nego pred svim ljudima, pred svim ukućanima. Tako da, tako želim da i ovo sada bude samo onako nešto naše i za nas. I sada već počinje naš život napolju, koji je privatni život. Tako da, eto, ako ste nas pratili, imali ste ove prilike da vidite da je nešto ono što se dešava kada smo nas dvoje zajedno u izolaciji daleko od svih totalno drugačije od onog. Tako da, uopšte ne smatram da bi trebalo na sve načine da dokazujem, pokazujem nešto. Meni je najbitnije da ona zna. Da ona zna to i da u trenucima kada smo nas dvoje zajedno da je sve okej. A što se tiče toga da li delujem ja srećno ili ne, samo sam preumoran od svega i jako teško i ovih 48 sati eto imamo od super finala preko žurke do ove emisije, tako da stvarno nam treba da se saberemo, dovedemo u red, naspavamo i sve će biti bolje. Zorane, složit ćete se sa mnom da je vreme sad možda da sačekamo i Sandrin odgovor, u stvari da je ona ta osoba koja treba da odgovori na ovo pitanje. Da li ti izgleda Anđelo srećan? Ostanite vi na vezi. Da li ti izgleda srećan, Anđelo, da budeš iskrena? Pa iskreno, još uvek me ne izgleda srećan, ali opet, kao što sam rekla i onda, zaista se trudim i mislim da to nema veze sa mnom kao sa mnom, odnosno našom vezom, ili da je to nešto vezano za mene, da je on nesrećan zbog mene i ostalo, nego mislim da je previše, da je previše svega preživeo, doživeo, što svojom krivicom, što negde možda nekim drugim stvarima i da možda sad malo, znaš, dolazi onako sebi i da čak iz naših razgovora shvatam da postoje još neke stvari koje ga muče, koje još uvek nije rešio. Ništa sa to nije, ne znam nija šta, ali prosto Anđelo je neko ko je takav da čak i ako je ovo liska jedna ovako sitnica, njega će to da jede iznutra. Tako da ja ne odustajem i neću odustati i trudit ću se maksimalno da sve dok on ne bude bio kako treba sa te neke svoje strane koje... Da imaš maksimalno toleranciju. Da imam maksimalno toleranciju. Može, može. Potrebno je neko vreme da se, kako da kažem, aklimatizujemo. Uopšte nije lako biti u nekom prostoru i biti izložen tolikom pritisku, stresu, da bi sve to moglo da se reši kroz dva dana. Tako da u period nekom od 5,5 meseci pod konstantnim stresom i svemu onom što je tamo bilo, mislim da je potrebno mnogo više od 48 sati da bi se stabilizovao bilo ko. Tako da zato i kažem, ima vremena polako i doći sve to na svoje. Zokim, ili imate još nešto da pitate? Da. Evo, znači se Anđelo rekao, kaže, da su emocije u izolaciji, odnosno u zatvoru, drugačije u odnosu na među zadrugarima. Zašto su drugačije? Da li je on to krio od nekih zadrugara, na primjer, Dalile ili bivših partnerki? Ne, ne. Je Sandra kriva? Ko je to šta krio? Ne, ne kažem da su drugačije, nego samo prosto mnogo mi je lepše i, da kažem, onako... intimnije i jače kada smo nas dvoje tamo negde, kada ne skačemo, kako da kažem, tamo pred zadrugarima i cmačemo se i grlimo se, ljubimo se i sve ostalo. Provodili smo dosta vremena, ona i ja, zajedno i jako mi je bilo lepo pored nje, ali u svim tim trenucima, kažem, nismo želili da to sad bude nekako, da kažem, ona sad tamo prenaglašen i idemo i skačem tamo pred svima. Odvajali smo se, sklanjali smo se, zato što nam je tako bilo najlepše. Zato sam i rekao da su emocije te i sve to što se dešavalo, da sam pokazivao njoj koliko god u tim trenucima
da sam mogao, pokazivao sam tada, ali naravno da sam pokazivao i pred drugim ukućanima i ostalo, samo što, eto, želi smo samo da se što više sklonimo i da što više budemo sami. Zbog toga smo na kraju krajeva odlučili da još neke dane provedemo u izolaciji gde nismo morali. Znači, mi jednu nedelju je trebalo da budemo u izolaciji, sledeću nedelju još par dana smo bili tamo dok se nismo vratili u kuću. Prosto, meni je tako bilo lepše i njoj i negde smo želili da imate vaš svet. Pa nekako da bude taj naš svet te dve nedelje koliko je ostalo do kraja. To je to. Da. Hvala Zoki, to je to. Hvala što ste se uključili. 0677-300-300, budite uporni. Imam sada spremne već pitanja u svojoj glavi za Sandru i za Anđela, a imam i spremnu novu vest na portalu pink.rs. Nakon što je, kao što sam malo čas rekao, Taki podržao vezu njegove ćerke Maje Marinković sa suprugom Aleksandre Subotić, a Elen njenom najboljom drugaricom, za portal pink.rs direktno iz vile sa Crnogorskog primorja, Pecine vile, gde se sad nalaze Maja i Peca, se oglasila Maja. Maja je progovorila o tome kakve su njene reakcije i impresije nakon toga što je njen otac ipak podržao nju i njihovu vezu. Pročitajte na portalu pink.rs i saznajte koji su sledeći planovi njih dvoje. Ko zna šta će tu sve do kraja biti? Portal pink.rs odmah sada. Sandra, jeste vi kao ovi ostali parovi